Jednoga dana Mila je veselo krenula u parkić. Ali tamo je naišla na strašan pristup. Možda to i ne bi bilo baš tako strašno da ovo nije bio već treći dan za redom kako nam neko ruši kantu u parkiću i niko ništa da preduzme. Ma šta možemo? Kako šta, Lola? Kad se desi neki ovako strašan zločin, to onda treba da izađe u vestima, pa da se traga za zlikovcem, pa... U vestima? E, Mila, koja si ti klinka? Pa, dobro, možda ne baš u pravim vestima, ali u vestima iz naše ulice, da. Tako nešto ne postoji. Tako je Mila došla na ideju. Pripreme su počele. Svojim super moćima. Vidi i kad ne vidi. To je super očevidac. To je bio naš sagovornik za danas, a sada nazad u studio. Mama! Stiže limunada. Morate malo da se osvežite kad toliko radite. To bi bio sponsor naših vesti, mama limunada. A sada
idemo na reklame. Kako ih nije sramota da nam se tako smeju u lice dok mi pokušavamo da zaštitimo naš parkić. Oni misle da je ovo samo igra. E, dokazat ćemo im da nije čim uhvatimo zlikovca. Aha! Lola, a možda nas ometaju baš zato jer su oni krivi? Morat ćemo to da istražimo. Tako su Lola i Mila našle svoje prve osumnjičene. A da li je strašni obarač Kanti zaista bio neki od dečaka? Pogledajte u sljedećoj epizodi.